Dobar dan, ja sam Gorislav Papić u Oko magazinu dva dana pred Evropsko prvenstvo. Dve priče o košarci ili na jedan sasvim drugačiji način. Gledajte. Darko Miličić, među jabukama i med snom. Daleko od toga, ja sam tamo igrao, zarađivao u Americi, ali opet kolika je moja želja bila za tim, za tom medaljom sa reprezentacijom, to ne može se meriti uopšte. Novi Sad, novi olimpijski sport, stari prvaci sveta. Mi smo prvaci sveta 2012. 2016. i ove godine smo odbranili to svetsko prvenstvo. Kraj avgusta, negde u Bačko između Sivce i Kljajićeva, početak berbe jabuka. Nekadašnja zvezda NBA drafta u svojoj 32. godini bavi se poljoprivredom. Od Darka Miličića znali smo da nas ništa ne sme iznenaditi, ali da će potencijalne zlatne medalje zameniti za zlatni delišes, ipak nije svakidašnja odluka. O košarci i poljoprivredi, o tome šta je uspeh, a šta je sreća, sa Darkom Miličićem je razgovarao Dalibor Žarić. Da vidimo sastav našeg tima, Dejan Bodiroga, naravno Darko Miličić, zatim... Priča je mogla da počne i ovako. Razgovarali smo sa Darkom Miličićem, koji će kao iskusni NBA igrač u najboljim godinama predvoditi reprezentaciju Srbije na ovogodišnjem evropskom prvenstvu. Oko nas bi verovatno bili reflektori, on bi nosio trenerku reprezentacije i možda bi nam rekao da će na mestu kapitena zameniti povređenog Teodosića. I pogodak izvlačimo Darka Miličića. Sa Darkom Miličićem ipak razgovaram u njegovom voćnjaku, koji je bezmalo kilometrima udaljen i od najbližeg seoskog koša. Ta činjenica nam daje za pravo da razgovaramo o uspehu i neuspehu. LeBron James, Darko Miličić, Carmelo Anthony, ko je na kraju ispao uspešan, a ko neuspešan? Evo sad možda kažeš. Pa sve zavisi kako gleda na stvari, znaš. Kako gleda na stvari, tako se i odnosi prema ovoj situaciji našoj. Oni su sigurno uspeli u onome u čemu su imali želju da uspeju. Ja sam imao želju da uspijem u tome što sam bio započeo, to je košarka, do jednog momenta. A posle tog momenta, kad sam na neki način zamrzio tu košarku iz više nekih razloga, sam jednostavno to odrađivao kao neku vrstu posla. Gledao sam samo kako da spakujem stvari, da krenem sa novim životom. Pa šta je život? Da li je život to što je bilo u NBA-u, treninzi, putovanja, utakmice, ili je život da dođeš na svoju plantažu gde gajiš jabuke i da sačekaš rod, evo sad je i berba, i da uživaš u tome sad? Pa nema, opet kažem, to je od čoveka do čoveka, svako drugačije gleda na stvari. Ja kao ja sam čovek iz naroda, ja način života koji sam tamo živeo, tih 10 godina provedenih tamo, to je kao 100 godina bilo. Jednostavno nisam se našao u Americi, ne samo što tiče same košarke, nego zbog samog načina života, ali šta god u životu da radiš i da god da si na ovoj, što kaže, zemaljskoj kugli, ako nisi sretan gde se nalaziš, jednostavno čime god da se baviš, to ne može da bude uspešno, sigurno. Tako da ja sam bio negde gde nisam želeo da budem. I to je tako jednostavno ispalo na kraju, znaš. Darko nijednog trenutka nije razmišljao o tome ko je krivac. Pomirljivo kaže da je on najveći. Nikada nećemo saznati šta bi bilo sa LeBronom Jamesom i Carmelom Anthonyem, prvim i trećim pikom na draftu te 2003. godine, kada je Darko bio drugi. Da li bi oni bili uspješni da 3 godine nisu dobili šansu da igraju i gde bi da je tako bilo, sa njima danas novinari razgovarali. Ovo što ja sad radim, ja sam pre svega srećan, znaš. Ljudi, pogotovo Amerikanci, imaju neko svoje mišljenje, mentaliteti su drugačiji. Ide ta priča, odustao si, znaš, ono, znaš, ja odustajanje i te varijante... Oni koriste reč promašaj. Da, promašaj. Ja to ne prihvatam tako, zato što ja sam to jednostavno odustao, zato što za mnogo nekih loših iskustava koje sam ja sam prouzrokovao, ja sam to već pričao o tome, većinska greška je moja sigurno, ja sam njima dao za pravo da se tako ponašaju prema meni, ali to što sam ja igrao posljednji par godina, to nisam bio ja. Tako da oni su sigurno smatrali da sam ja taj neki igrač koji će biti srećan par minuta.
s obzirom na igre koje sam pružao, ali to nisam nikad bio ja. Pitanje je da li bi, ko bi se od njih snašao recimo da je odustao i u čemu bi se, da li bi oni bili dobri? To je pitanje veliko, znaš, opet se vraćamo na tu varijantu, to odustanje, to, brate, ja odustanje prihvatam kada ostavim ortake na ratištu, razumeš, pa pobene, to je odustanje. A basket kao basket, brate, ja sam basket. Igra. To je igra koju sam ja shvatao kao igru, uvijek sam je shvatao kao igru, a druga stvar, nikad nisam smatrao da zbog te košarke koja je faktički igra, da je to vredno gubitka zdravlja ili, ne daj Bože, naš unošenje neke negativne energije unutar porodice. Uspeh ili neuspeh, ali da bismo dobili pravi odgovor, treba da se vratimo 2 do 3 generacije unazad i postavimo pitanje da li bi se u Vojvodini pre 100 ili 150 godina više cenio sportski uspeh ili čovek koji ima 120 hektara zemlje? Nisam zahvalan košarci, ja sam zahvalan Bogu pre svega. Znaš. Ja, košarka kao košarka, to je nešto zašto sam ja faktički bio nadaren. Bog mi je dao priliku, prilika nije bila iskorištena, tako da uvijek kažu budi zahvalan, ne mogu biti zahvalan košarci, ja sam zahvalan Bogu. Bog mi je sve dao ovo i ja pokušavam da mu vratim koliko je to moguće. I evo, hvala mu, dobio sam drugu šansu u životu da pokušam opet, eto, da od nekog neuspješnog pokušaja uradim nešto dobro i evo sad je nadam se, na dobro smo putu, sad vidjet ćemo šta će biti. Možemo mi i da probamo nešto od ovoga. Kako nećemo, to je domaća priča. Znači to je samo ubereš i... To je sad zlatni delišas koji je malo ranije došao pa ga sad skidamo, te krupnije plodove, znaš. Inače on se one bere još, ali jednostavno u mladim voćnjacima kao što je ovaj, jako su krupni i sad su već spremni za berbu, za skidanje, znaš. Ali inače u starijim voćnjacima on se bere za nekih 15 dana, 20, znaš. Ali, meni je ovako malo kiseli, odgovara možda i više. Da, pa on se sad, nakon berbe, on dobija malo tu još, kako se kaže, taj šećer dobija narednih par dana još, tako da dok bude plasiran na rusko tržište, on će već da bude onako u vrhuncu, znaš. Znači, mazno sam jednu Rusima, a? Dobro si malo, da. To ću ti ja posleću u RTS-u na račun. Košarku je gledao kao igru, ali sa zemljom igre nema. Protivnik mu je danas jači od svih NBA zvezda zajedno. Kada si zemljoradnik, protiv prirode taktiziraš, ali ako ona odluči, uvek možeš da izgubiš i to sa velikom razlikom. Jel ima jel vode ima? U redu, ima kad nosim od kući. Znam, ali donese ovaj, Đorđe mi donese, jel? Donese od kući, ugreje se do... Ne, mi nosimo, zaledimo pa donese. Sad ću ja reći, ima donese. Donese nam sok. Da kupi. Šta će sok samo ženiš? Sad će vam sok imati jabuk. Reći ima donese, zato što danas i sutra će biti baš malo makleno. A zašto jabuk? Zašto? Zato što kad sam uzeo zemlju, raspitivao sam se malo šta je tu najprofitabilnije u tom nekom startu, šta je najbezbolnije, na kraju ispalo da je to jabuk. Ovo je Telečka visorovan između, da kažemo, Sivca i Kljajića, ja, tako? To ovo su bili sve, ovdje su bili švapski vinogradi sve. To su meštani pričali da su bili sve švapski vinogradi, pa kad su se Crnogorci odselili da su oni do sve skinuli. Tako da ovaj deo ovdje je pogodan za voće inače. I šta ovdje bilo sve ratarstvo? Ovdje je sad generalno sve ratarstvo, dok eto ja nisam došao, pa sad je malo krenulo voćarstvo. Sad i okolo kreću, ljudi vide da ti nešto radiš, pa su počeli voćnjake, dižu. Hvala Bogu, na krenu. I meni je drago. Osim sistema za navodnjavanje, zaštitnih mreža i opreme koja se koristi u slučaju mraza da bi se zaštitio cvet, Darko je napravio i jezero u kome ima 10.000 šarana, jer je amonija koji te ribe proizvode dobar za voćnjak. A na jezeru je napravio i kućicu samo za sebe, kako kaže, da ima gde da se skloni kada mu zatreba mir. Darko ne krije, zahvaljujući košarci danas ima sve što mu je potrebno u životu, ali košarka mu nije pružila taj trenutak da se popne na postolje sa reprezentacijom i da čuje himnu svoje zemlje. Daleko od toga, ja sam tamo igrao, zarađivao u Americi, ali opet kolika je moja želja bila za tom medaljom sa reprezentacijom, to ne može se meriti uopšte. Toliko mi je bilo krivo što sam jednostavno bio deo te reprezentacije koja je bila faktički u nekoj tranziciji gdje smo imali krizu tu rezultatsku od Beograda pa sve do Španije gdje sam ja bio uključen, ali jednostavno to je tako moralo biti. I kapitan našeg tima Milan Gurović reče za Miličića da je verovatno trenutno najbolji centar u Evropi.
Igrao si i dok je tamo bio Željko Obradović i posle kada je bio Moka Slavnić. Sad, to su toliko dva različita karaktera i čoveka i trenera. I sad, da li možeš da napraviš poređenje kako je bilo igrati kod Željka, kako kod Moka? Pa dobro, generalno bilo teško igrati i s jednim i s drugim. Iz razloga što opet se vraćam, bilo su te teške godine. Kriza u rezultatu, baš onako smo, što kaže, okreneš se okolo i tačno vidiš kod momaka, vidiš u očima da jednostavno ne vide rešenje i onda bude baš krivo. A što tiče njih samih, mislim, Željko je legenda, što tiče trenera, sa njim, što kažu onako, da ja sam nešto njega komentarišem kao čoveka, nisam onako veliko iskustvo s njim. Za njega važi pravilo da je poprilično strog, da kažemo, da je ono po pravilima i tako dalje, dok Moka voli, onako malo drugačiji sistem rada imaju sa košarkašima. Da, razumijem, ali meni to ne smeta previše, ta strogoća, zato što ja sam u tom periodu, ja sam na neki način dozirao trenera, nisam ja dozvoljavao previše ni prema mene da se ophode kao, znaš, mislio sam klinac, ma, znaš, kao što sam ponavljao pre, klinac, bogom dan, šta vi meni, znaš. Tako da ja sam malo uzvraćao na te neke njihove, na tu njihovu strogoću, ja sam malo uzvraćao onako drsko, malo i bezobrazno, što na neki način nije bilo u redu s moje strane. Ali meni je bilo čast da igram za Željka, zato što, eto, kao klinac, kao mladi igrač, dobio sam priliku da uđem u reprezentaciju, odmah trener Željko Obradović, za koga sam znao, što kaže, od svih tih njegovih rezultata, znao sam da je legenda trenerskog posla. Zoran Moka Slavnice te 2007. godine odlučio za rizičan, ali ispostavit će se dalekovit potez. Na Evropsko prvenstvo u Španiji poveo tri iskusnija košarkaša, Jarića, Gurovića i Miličića, koji je tada imao samo 21 godinu. Ostali su bili uglavnom tinejdžeri bez iskustva, ali koji će kasnije sa nekim drugim selektorima osvajati medalje, poput Teodosića, Stefana Markovića i Veličkovića. Slavnić je osim tog hrabrog poteza hrabro vodio i treninge, toliko da se sa nepunih 60 godina takmiči u plivanju sa trostruko mlađim reprezentativcima. Moka kao Moka, znaš, u Moki sam dosta puta pričao, nismo se razumeli o nekim stvarima, on kao čovek je ovako legenda, mislim s njim da idem u kafanu, se družim, da se popijem za njega u svakom momentu, ali štiče to našeg odnosa, trener, igrač, bilo je malo čupavo, znaš. Nisam shvatao neke njegove načine vođenja treninga. Po meni malo smo nespremni došli u samu Španiju na takmičenje. Ne znam, znaš, dosta je bilo onako, cijela taj pripremni period i sam dolazak u Španiju bio malo čudan. Sve se nekako brzo izdešavalo kad smo došli tamo. Barem sam ja bio shvatio da ipak to nije to. I Španija je posljednja takmičenja. Da nismo bili dovoljno spremni, ne samo mi kao mi, nego nismo bili dovoljno spremni za ono što nas očekuje, za te ekipe protiv koje smo igrali u grupi. Tako da, znaš, ne bi dublje išao, znaš, možda sam ja njega u nekom smislu razočarao, ali kažem, Moka je legenda ovako. Ljudina je sa njim, što kažu, u kafanu svaki dan i, znaš, baš je, ono, ljudina. Ali što se tiče samog posla selektora u tom momentu, ne znam da li je on bio spreman za to. Sad ću ti postaviti jedno pitanje koje bi, recimo, svi ljubitelji košarke zapravo često u razgovoru, da kažem, ono, za kafanskim stolom i tako dalje, spominju da bi, recimo, ti uz jedno mesec, dva do tri treninga lagano mogao da zaigraš za prvi tim Zvezde i da bi to bilo, recimo, zašto kriti, to bi mnogi volili da vide. Da li razmišljaš uopšte o tom? Pa ne razmišljam o tome, ali pričaju to i moji prijatelji isto i tako kad odemo na basket neki koji se odigrava jednom u godinu dana, pa eto, kad ja na tu neku svežinu zaigram, znaš, onda isto oni komentarišu kao mogo bi. Pa mislim, ja sam svesna toga da bi ja fizički mogo. Ali opet tu je više u pitanju psiha, znaš, ja sam ipak raskrstio s tim za svakda. Nema šanse, to je klub koji volim i sa ovim iskustvima sa kojima bi došao u Zvezdu, lošim naravno, ne kažem u Zvezdu, nego pričam o prošlosti, ne znam kako bi se, znaš, kako bi se ponovo, znaš, zato što taj žar i to sve nestalo,
Sad kad bi se to sve vratilo, bojim se kako bi se to vratilo, u kom smislu, znaš, možda to nadlepi. Pogotovo pune tribine, još da me ponesu oni, znaš, ko zna šta bi to bilo. Ovako bolje našao sam neki svoj mir, tu sam. Ukoliko ljudi bi sad volilo to da vidi, kao, samo da vide reakciju i da vide tebe na terenu. Pa volim ja kad pogledam isto te utakmice, pa više obraćam pažnju na atmosferu na tribinama nego što se dešava na terenu. Zamislim ja nekad, ali samo zamislim u tom smislu, eto, znaš, te atmosfere i ulaska na teren, to sve, ali naš ono košarka opet u drugom planu. To nije dovoljno ili... Pa košarka opet u trećem planu, znaš, nije... A košarka treba bude faktički u prvom planu, zbog toga se svi dešava. Darko goes opposite hand, but follow that flag! Darko Milicic threw it down! Oh my goodness! Too bad he's not athletic! Jabukom je zamenio loptu, košarkaški teren zemljom. A zlatni Delišes je medalja koju nikada nije osvojio sa reprezentacijom. Nikada ni jedan Novosađanin nije imao talenat za košarku kao Darko Milicic. Ali grad Novi Sad danas ima svetske prvake u novom olimpijskom sportu, basketu 3x3. Koliko se basket 3x3 razlikuje od košarke kao sporta? Kako i gde treniraju zvanično najbolji basketaši na svetu? I da li se već spremaju za olimpijske igre u Tokiju? U srpskoj Atini njihov spartanski duh iskušavao je Aleksandar Stojanović. Basket 3x3 igra 250 miliona igrača na zemaljskoj kugli. Iz Novog Sada dolazi ekipa koja je najbolja na planeti u ovom sportu. Zato nema boljeg mesta od ovog da se predstave momci koji su bez premca na svetu i to u novoj olimpijskoj disciplini. Mi smo prvaci sveta 2012. 2016. i ove godine. Smo odbranili to svetsko prvenstvo. Mislim ono da je to jedan od najlepših trenutaka u životu kad je sportska karijera u pitanju. Neverovatno ponosno se osjećam, neverovatno ispunjeno se osjećam. Svaki razuman čovek i koji ima neke ambicije i nešto, treba s vremena na vreme sam s ovom da popriča. Ja to radim vrlo često i uhvatim se u nekim momentima da kažem da sam trostruki nacionalni svetski prvak, dvostruki klubski. To je neprocenjivo i mislim da to ostaje urezano do kraja života. Ima doze neke besmrtnosti u svemu tome. Basket i košarka mogu da se porede i treba da se porede. Basket je više fajterski sport, ulični. I zaista to ne mogu da igraju ljudi koji nisu spremni psihofizički. Nema šanse da igra basket. Druga stvar u basketu, po mom skromnom mišljenju, dolazi više do izražaja improvizacija, talenat i geg. U košarci postoji jedan šablon i retko iz tog šablona može da se iskoči. To su samo neki pojedini trenuci kad se lomi utakmica, kada najbolji igrači uzimaju stvar u svoje ruke. Dok u basketu to ide iz napada u napad. Bar kod ovih momaka je to tako. Dobro je, momci, idemo u susretanje. Ajmo, dvojica tamo, dvojica ovom po četiri. U seriji, po meni ruku. Ajde, desna sreća. Najveći problem je motivacione prirode. Znači, ne postoji toliki broj vežbi da bi mogao svaki dan da im dajem nešto novo. Niti je to cilj. Cilj je da oni napreduju, znači iz dana u dan. A najteže je da napreduje igrač sa 30 i plus godina. I najteže ga je motivisati i obratiti mu pažnju da poboljša stvari koje loše radi. Jedna stvar koja krasi sve njih, to je taj pobednički mentalitet. To je ta želja da napreduju iz dana u dan.
i da budu šampioni na kraju krajeva, oni su to i dokazali. A to je ta mala razlika koja u stvari krasi te velike šampione, odnosno na one prosječne igrače, hoće da pobjede. Prosto oni na svakom treningu se nadmeću i prosto su tužni kada izgubaju. Na svakom treningu se tako koncipira kada rade košarku sa mnom, da imaju neko malo takmičenje na kraju treninga. To je zaista tu varnica se. Ta vest da je to postao olimpijski sport nije promenilo ništa u našem radu. Ima još dosta vremena do olimpijskih igara. Prvo da se kvalifikujemo. Praktično nama će to možda biti poslednja šansa za tu olimpijadu. Kreativnost, inteligencija, agresivno i energija, čvrsto i improvizacija, besprtnost. Meni je basket sve što sam voleo u životu i celokupna ta subkultura ulična i muzika i umetnost i ponos i taj teren i to bratstvo na terenu i šta kažem, mi smo jedna velika porodica. Ako moram da opišem našu ekipu u tri reči. Karakter. Prijateljstvo. Prijatelji. Želja, volja. Takmičari. Podrška i razumevanje. Jedinstveni. Mnogo zajebana ekipa. Godišnje odigrate oko 20 turnira. S obzirom da mnogo vremena provodite zajedno, da li postoje neke situacije kada izbegavate da se vidite zato što ste dosadili jedni drugi? Naučili smo da prihvatimo jedan drugog i da živimo sa tim. Mislim da je to ono što nas krasi, da smo drugari van terena. Ali Marko, čuo sam da sa Majstorovićem niko neće da bude cimer u sobi. Zašto? Mene je zapala ta nečasna da, robija. Posle 4-5 turnira imam ozbiljnih trauma, pošto to je buđenje tokom noći, neko mesečarenje, užiži. Da li se najviše šale na tvoj račun zbog toga što si ti najtolerantniji od svih nas? To kad se šale jedan drugo, kad bacaju fore, onda se ljute svi i onda aj na mene, pošto ja stvarno tolerišem sve i smenim se na svoj račun. Ako je Dejan najtolerantniji, ko je osoba koja ima najkih spikića? To za jedan, da. Blizu smo. Da, ti si pregled. Pa desi se, i mi se borimo i u tom žaru borbe, digne ti se adrenalin i sve, i onda posle nekog poraza ili nečega, normalno da su svi ljuti, ali eto, to je sastavni deo sporta. Vi zapravo živite od ovog sporta, vama je svaki turnir bitan, pobeda u svakoj utakmici. Naravno da je lepo da osvojiš neki dinar, da imaš lepo da živiš, da imaš da profesionalno živiš, da skloniš, da uštediš neki dinar, ali mislim da nikome još i nadam se da neće u dugom nekom periodu biti to da motiv da bude novac. Mi igramo mnogo bolje kad smo pod pritiskom. Mislim da se dosta dobro poznajemo za ovih 4-5 godina koliko igramo zajedno. Na terenu kad vidim nekog tačno znam koliko još ima snage, koliko može, koliko ne može. Jednostavno nema besplatnog ručka kod nas. Igramo svaku utakmicu da pobedimo i svakog protivnika da pobedimo. Neću nikad zaboraviti 2015. pred finale svetskog klubskog prvenstva protiv Kanađana. Kad sam pogledao njih trojicu, ja sam bio ubeđen da nema šanse niko da nas pobeđa na tom turniru.
Marko, reci mi, koja su osnovna pravila basket 3 na 3? Sudija je za početak utakmice bacio novčić, bira se ko prvi ima loptu, a neko izvuče novčić koji je tražio, ima pravo da bira da li hoće loptu na početku utakmice ili hoće loptu u produžetku. Vi, zašto vi uvek birate da hoćete loptu u produžetku? Ako uđe se produžetak, mnogo je bolje da imaš posjed odmah u startu, jer produžetak se igra ko prvi ubaci dva poena, nema vremena. Kad napadaš u startu, taj jedan posjed ti ne znači toliko. Koliko traje meč? Traje 10 minuta, naravno vreme se štopuje, na svaki treki sudijski vreme stoji. Napad traje 12 sekundi, intenzitet je na visokom nivou. Da li je lopta različitih dimenzija? Jeste, lopta je veličina šestice, s tom veličinom igraju žene. Ali je prilagođena. Jesu se rešali neki put sa vama na taj račun? Iz tog razloga mislim da su prilagodili malo težinu, da je teža te lopta. Ima pravilo bonusa, eto ko se gleda, šest faulova, posle šest faulova je bacanje, posle... Da li istina da ti praviš najviše faulova? Pa jeste. Postoji jedna mogućnost da se utakmica završi pre isteka 10 minuta. Tako je, ako dođete do 21, to bi se automatski gotovo, makoliko vremena je ostalo do kraja. I to se često dešava. Kad vi igrate? Kad mi igram, da. Aktuelni svetski prvaci su najpoznatija ekipa u istoriji igre basket 3 na 3. Ali te tri titule prvaka sveta i jedno drugo mesto na dosadašnja četiri šampionata njih ne zadovoljavaju. Sledi verovatno najveći izazov u njihovim karijerama, Olimpijske igre 2020. Oni znaju da ako žele da budu na vrhu, bez obzira na to da li igraju na Novosadskom limanu ili u Tokiju, moraju da sačuvaju istu strast i istu energiju. Treći put u ovom veku Istanbul će biti domaćin završnice velikog košarkaškog takmičenja. Pre 16 godina pod imenom SR Jugoslavija osvojili smo evropsko zlato. Pre 7 godina u glavnom gradu Turske bili smo četvrti na svetu. Na oba prvenstva istog dana, 8. septembra, pobedili smo Španiju. Sa željom da se ovoga puta sa Španijom sastanemo tek 15. ili 17. septembra, podsjećamo se utakmica iz 2001. i 2010. godine. Drobnjak. Stojaković. Pada Angulo, a Stojaković kažnjava. Navarro. Navarro u svom stilu zna. Ponovo Bodiroga. Lepo je Bodiroga, podigao Gasola i poentira naš kapiten. Gasol. Stojković je pored njega. Vrlo dobar rolling. Gasola. Bodiroga. Minut 34 do kraja. Bodiroga, dobro je vidio Tarlaća. Pogađa Tarlać. Ako su u duelu, ali da ispratimo ovu trojku. Predraga Stojković upravo. A Jugoslavija je već u finalu evropskog šampionata. U borbi za zlato Jugoslavija će igrati za domaćinom ovog šampionata reprezentacijom Turske. Kao što ste mogli da vidite, Gasol i Navarro igrali su za Španiju i pre 16 godina. U Srbiji samo je novi kapiten Mačvan bio u reprezentaciji pre 7 godina. Uz želju da Srbija ponovi dobre igre sa dva šampionata u Turskoj, završavamo ovaj Oko magazin. Prijatno večer.